Svi smo mi čuli da se na intervjuima postavljaju ista pitanja i da se unaprijed možemo spremiti na njih. Tako da ću ja vama u ovom videu dati sva ta pitanja i potrudit ću se da ih napišem u nekoj gramatički ispravnoj nemačkoj formi, da ukoliko niste baš savladali jezik, da možete da se nadate da će tako oni izgovoriti i da ćete moći samo da kažete vaš spremljeni odgovor. Pre nego što počnemo tačno sa pitanjima, objasnit ću vam šta su nedozvoljena pitanja. Normalno da vi sada nećete da kažete ja ne želim da odgovorim ili nešto slično. Ali tada možete da izmislite neku priču. Možete jednostavno da dodate nešto ili da kažete šta god želite. Jer ako ne kažete istinu na neka od dozvoljenih pitanja, ukoliko se kasnije sazna da ste lagali, možete direktno dobiti otkaz. Ali ukoliko ste nešto izmislili za pitanja koja nisu dozvoljena, onda se ništa neće desiti. Neka od tih pitanja su vezana za politiku, za religiju, da li ste bolesni, ukoliko ste žena, da li se planirate udati, da li planirate imati decu, koliko dece želite imati, da li ste u nekim dugovima i sl. Također, pre pitanja može se desiti da vam 10 minuta daju da se predstavite. Tih 10 minuta, po mom mišljenju, je najbolje da pratite jednu formu koja ide: Ich bin, ja sam, ich kann, ja mogu i ich will ili ti ja želim. Kada tako imate formu ja jesam, ja mogu i ja želim, tada i ako zaboravite šta ste želeli reći, samo se možete setiti jedne od te 3 stvari. Tokom tog predstavljanja i uopšteno kod celog intervjua, ukoliko je osoba koja vam postavlja pitanja, ukoliko je ona samo zapošljena, a nije vlasnik te kompanije, osim što joj se trebate dopasti, ta osoba ne sme rizikovati. Ne sme ići van pravila jer i sama može izgubiti posao. Tako da, tada je bitno da imate košulju, da vam sako bude malo kraći, da se vidi košulja, da se vidi da su duge rukavi, da recimo nemate bijele čarape na crnim cipelama i ostala tipična pravila odevanja. Nemci su baš specifični što mnogo poštuju ta pravila jer veruju da ona postoje da bi se ljudi klasifikovali, da bi se odmah odvojili bogati od siromašnih. Tako da ukoliko ih ne poštujete, imat ćete veliki problem kod nalaženja posla. A sada da počnem sa pitanjima na intervju. Zašto ste se prijavili kod nas? Zašto želite ovaj posao? Zašto vas trebamo zaposliti? Šta možete uraditi za nas što drugi ne mogu? Šta postižete ovim novim poslom? Zašto već niste pronašli novo radno mesto? Zašto ste odustali od prethodnog posla? Šta znate o našem preduzeću? Ovo je pitanje na koje se inače moramo spremiti jer je vrlo verovatno da će se desiti, a ako nismo pre toga pogledali na internetu ili se bilo kako informisali, nećemo znati da odgovorimo. Šta znate o našoj branši? Da li imate neko pitanje? Također moramo spremiti nekoliko pitanja, da ne odgovorimo nemamo i da se tu završi razgovor. Koje su vaše slabosti? Koje su vaše jake strane? Gdje sebe vidite za 5 godina? Navedite 5 pojmova koji vas opisuju. To su bila ta najčešća pitanja. Ja ću ih napisati i u opisu videa da možete samo da ih iskopirate i da ih sačuvate negdje, da možete odgovarati svaki put kada se prijavite za neki posao. Ukoliko vam se svidjela ova forma videa i ukoliko ste nešto naučili, prijavite se na ovaj kanal i vidimo se uskoro.